U ratu nema pobednika, ali bez borbe nema ni promene. To je konflikt. Sa jedne strane je rat i šansa da bude bolje. Sa druge strane je mir i ugnjetavanje. Svaki izbor ima svoju dobru stranu, ali obe dobre strane nisu dovoljno dobre. Promena nikada ne dolazi mirnim putem, već, nažalost, nasiljem. Vander razume komplikovanost situacije. Rat može dovesti do toga da izgubi svoje ćerke. Zato i izbegava nastajanje rata između Piltovera i Zauna. On ih toliko voli, da radije pristaje na ugnjetavanje, nego da dozvoli šansu da ih izgubi. Vander je čovek koji je ugušio svoj borbeni duh, da bi njegove ćerke bile bezbedne. Međutim, tu dolazi do ugnjetavanja u ime ljubavi. Sklanjanjem od sukoba, roditelji usađuju deci da je preživljavanje važnije od integriteta, da je život važniji od kvaliteta života.